Gospodine Čelar, moram da kažem iskreno, dugo smo čekali ovaj trenutak, vi i ja smo se često čuli, bilo je onih razgovora preko Vibera i laptopa, ali ovo je to, ovo je ono pravo i meni je drago da vas vidim ovde i moj osjećaj, iskreno, ništa bez futbala, ovih pola sata mi je pravo neko, pravi oporavak bio, tako da hvala vam što sam gledao, a s druge strane, drago mi je da vas čujem i vidim. Pa, eto, hvala i vama što ste došli da nas posetite. Mi praktično s ovim treningom završavamo ove mini pripreme. Sutra ćemo imati trening, meč između sebe. To je naša odluka. Želili smo celoj grupi, svim igračima da damo priliku da odigraju 90 minuta i da nakon slobodnog vikenda koji ćemo im dati, jer su ga zaslužili, da uđemo u takmičarsku nedelju pred Smederevo. U onu nedelju u kojoj čekamo meč. Tako je, bit će u nedelju u pola šest. Danas smo saznali. Sad kad sam dolazio, došao sam peška da malo šetam, razmišljao sam, fino ste krenuli pripreme, posle koliko vremena krenulo je prvenstvo i onda se sve ovo desilo. O tome smo razgovarali. Ovaj period sad do početka ili nastavka bio je za vas dosta kombinovan, kompleksan. Trebalo je voditi računa o zdravlju, trebalo ih je polako pripremati, trebalo ih je uvoditi u igru, tako da po vašem izrazu lica imam utisak, a i po tome kako su radili malo pre, imam utisak da može da krene. Pa, ja verujem da može. Istina je da nismo mnogo improvizovali. Stvar je bila u tome što je nesvakidašnji period u takmičarskoj godini kad je nastala ova pauza. Sve drugo nije sporno, mi smo prilagodili. Jedna nedelja je bila pre ovog našeg okupljanja i instruisana od strane profesora i oni su odradili to, videlo se po testovima, jako dobro i prošli smo sve što smo zamislili. Rekao bih, obnavljali ste gradivo. Jeste, obnavljali. Pa u suštini od mog dolaska ovde ja sam zatekao već mnogo stvari u radu koje su identični principi onima koje ja želim da vidim u ekipi i tako da mi je bio olakšan posao. Podsećali smo se na stvari koje smo već prošli i u jesenjem delu i u onim zimskim pripravama i ovo je sad neki finiš. Istina je da je nepoznanica, ta prva utakmica sa Smederevom, kako ćemo izgledati i čovjek nikad ne zna. Međutim, verujem da ćemo biti dobri. Verujem da ćemo biti takmičarski. Ja sam malo pre tu, da je momak sedao do mene i rekao sam, kad bi Dejan sačuvao sve ovo, pa krenemo u normalne pripreme, da. Po ovom timu i po tome šta sve imate, po rosteru, što bi rekli košarkaši, ja sam ubeđen, znam kako radnički diše, da ćemo iduće godine, ako sve ovo ostane ovako, uz nekog Pobulića koji nam treba, da mislim da možemo se borimo za vrh. Po vašem izgledu lica, to mi tako liči. Pa ja moram možda da vas iznenadim, ja ću učiniti sve što je u mojoj moći da pobedimo svih pet utakmica, promo već ove godine da uđemo. To je sad možda iluzorno u ovom momentu. Ja sam to čuvao kao biser za kraj, ali ajmo. Ja ću to da kažem, nemamo mi nikakvih tajni, mi nikad ni ne kalkulišemo i ne prilagođavamo se protivniku. Kao takvi, dobro pripravljeni, sigurno da interno između sebe imamo tu ogromnu želju i želimo da vidimo, želimo da se izmerimo, da vidimo da li smo već u ovoj sezoni sposobni. Na stranu to nam ostaje od sledeće nedelje da vidimo, slažem se s vama, ovo je zaista odabrana grupa momaka, talentovanih, posvećenih. Nije nam dobri bilo momci, lako. Dobri momci, dobro rade, dobri ljudi, video sam. Sve to jedan moment. Drugi moment je da jedna ekipa ako ne napreduje, ako stalno ne ide napred, onda praktično stagnira u fudbalu. U ovim uslovima na Balkanu, kad jedna ekipa, jedan klub zadrži kostur ekipe u dve sezone, to je već kapital. I mislim da bi Radnički iz Pirota trebao da ide u tom pravcu, sigurno. Ulepšali ste mi dan ovim očekivanjem. Dobro, da. Recite mi, ove sad kombinacije, mada ja ne bih na to da se gleda. Dakle, 90 minuta to je ono naše. Šta će, kako će, šta će se igrati,
Lepo ste rekli, mi ćemo da jurimo najbolje, a kako bude tako? Mi smo fudbalska sredina, nas nefudbalske priče ne interesuju i oslanjamo se na naš ambijent u klubu i oslanjamo se na kvalitet pre svega trenerskog procesa i rada. Koliko će nam to doneti bodova, vidjet ćemo. Ono što je još pozitivno za ovaj period, mi imamo pravo na 5 izmena. Praktično u drugom poluvremenu možete da pola ekipe zamenite i da uvedete sve igrače. A šta, to je novo nešto ili? Jeste, to je novo i u 3 izmene će se moći da se izvrši sve te promene. Znači u 3 navrata, da ne bi bilo 5 izmena, u svakoj ekipi bi oduzelo bi mnogo vremena. To je ali, samo izvinite, za ovaj kras sezon. To je odlična motivacija za fudbalere, dakle jeste. Ima šanse da uđem da igram. Pa jeste, tako? I iz tog razloga smo i odbili neke ponude za prijateljske utakmice. U tom slučaju bi morao da odaberemo jednu ekipu koja bi odigrala 70 do 90 da. Minuta i ostatak ekipe bi bio uskraćen za jednu kontrolu. Iz tog razloga sutra svi 90 minuta i grupa od 15-16 igrača će sigurno u prvih nekoliko kola da konkuriše za ekipu. Kako bude odmicalo, vrlo brzo će to da proteče i onda i svi igrači koji su u rosteru će imati priliku sigurno. Kad ćete igrati sutra, dođemo da uživamo ponovno? Sutra u 5. U 5? Da. Dobro, ovo je poslednji razgovor u ovoj fazi. Da. Vidjet ćemo se sutra, naravno, ovako neki utisak ad hoc. Može. I tamo iduće srede, jedva to čekam da najavimo. Može. Nastavak prvenstva. Može. Hvala vam i evo vam ruka. Hvala vam. Samo napred. Hvala, prijatno.